Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Vaistinu vaskrse, Gospod, braćo i sestre. Vaistinu vaskrse i život nam darova. Vaistinu vaskrse i pogazi svaku tamu, svaki mrak, svaku nevolju. Vaistinu vaskrse i otvori nam ne samo put, nego i učini realnošću za svakoga od nas koji ima vere u Hrista. I zato treba da se neprestano molimo da nam Gospod doda vere, jer vera je ključ. Onaj koji ima vere u Hrista, on je već sada i ovde, zajedno sa Hristom, učesnik, ne samo korisnik, nego učesnik svega onoga što je Hristovo. Jer je crkva telo Hristovo, on je glava toga tela, a mi smo udovi jednog i jedinstvenog tela s njim, neraskidivo, organski sjedinjeni, ali i međusobno jedno. I zato sve ono što pripada jednom organizmu, jednom telu, jednom i jedinstvenom crkvi Hristovoj, pripada i svakome onome koje je deo toga tela, čestica, ud toga tela. I zato sve što je Hristovo, njegovom ljubavlju, njegovim podvigom, a iznad svega, njegovim vaskrsenjem postaje i naše. A važnije od svega, da postaje večnost naša, to jest mi postajemo stanovnici večnosti. Carstvo Božije postaje naše i mi postajemo učesnici, sudeonici, deoničari Carstva Nebeskog. Zamislite, braćo i sestre, koliki je naš Gospod, šta nam je darovao da mi postanemo deoničari njegovog imetka, njegovoga carstva. Sve je to darovao Gospod, a nasuprot tome je siguran sam sve što je nama strano, a to je život bez Hrista, bez vere u Hrista. Jer u takvom kontekstu života možemo imati šta god hoćemo, sve što zamislimo, i čitav svet može biti naš. Svi nas mogu slaviti. Možemo imati utisak da smo najumiljeniji. Možemo imati i pozicije koje podrazumevaju bezbroj olakšica, pozicije vlasti. Sve može biti pod našom kontrolom. Ali ako nismo verom sjedinjeni sa vaskrsnim Hristom, onda je to samo iluzija. Onda je to, svi bez ikakvih dokazivanja dobro znamo, za kratko, privremeno. Ali nije stvar u tome, pre svega, što pre ili kasnije ostanemo bez onoga što imamo ukoliko nije verom našom povezano sa vaskrsnim Hristom. Nego je važnije, ili bolje reći tragičnije, što više imamo onog spoljašnjeg, a nevezanog za Hrista, utoliko smo nemirniji, prazniji, veće su frustracije. Bilo bi prirodno da kada smo obezbeđeni s polja, kada nas slave, kada imamo vlast da mnogo toga možemo, budemo zadovoljni, da imamo mir. Realnost je drugačija.
kada sve to imamo, Hrista nemamo, samo je praznina u našoj duši, samo je nemir, nesigurnost. A evo, u dane pobede Hristove nad smrću, Gospod nam je darovao sebe, i ko je makar iz daleka vide one koji se raduju vaskrsnom Hristu i slave vaskrsenje njegovo. A kamo li onaj koji je učestvovao punim svojim bićem, zna i vidi kakva je to radost neopisiva događaja vaskrsenja Hristovog. Sve nam je jasno, sve znamo, ispunjeni lepotom, nezadrživom radošću, stabilnošću, smirenjem, mirom. Sve to jeste naše, u tome učestvujemo, a ne postoji ta reč koja može da objasni takvo jedno duhovno iskustvo. To je, braćo i sestre, vera naša, simbol vere koji govorimo na svetoj liturgiji. Počinje reču verujem. Verujem u jednoga Boga Oca, svedržitelja i tako dalje. I ta početna reč veruje odnosi se na sve sledeće stihove koji govore o tome da verujemo da je Sin Boži postao čovek, da je uzeo sve na sebe osim greha, da je postradao, da je raspet, da je pogreben i da je vaskrsao. Ali u poslednjoj rečenici, u poslednjem stihu, kažemo: čekam vaskrsenje mrtvih. Verujem, možemo reći u bilo šta, verujem u apsolutnu naučnu istinu, ali to verujem još uvek ne otkriva moj unutrašnji odnos prema onome u šta verujem. Ali u simbolu vere i u iskustvu naše crkve, vera nije prosto uverenje u to što ne možemo dokazati, ne možemo iskusiti. Naša vera je živa, dinamična. Ona je istovremeno i znanje. Mi svojim iskustvom zajednice sa vaskrsnim Hristom i njegovim prisustvom među nama u crkvi njegovoj znamo veoma dobro ko je to vaskrsni Bog i kakvo je naše naznačenje. Možemo razlikovati crno od belog, istinu od laži. Naša vera je poverenje i predavanje vaskrsnom Hristu na osnovu najdubljeg duhovnog znanja. I zato u poslednjem stihu kažemo: čekam vaskrsenje mrtvih. To čekanje jeste iščekivanje onoga što znamo da će biti. Jeste naše stremljenje ka onome što se u ličnosti Hristovoj, Hrista Bogu čoveka zbilo, a po drugom njegovom dolasku zbiće se i zbiva se sa svima nama, ali to već sada i ovde postaje naša realnost. I ta vera u vaskrslog Hrista i čekanje vaskrsenja mrtvih jeste naša spoznaja da je pobeda već postala naše iskustvo, da mi u pobedi već sada i ovde učestvujemo. I ta vera u pobedu Hrista, vaskrsloga, vera u vaskrsloga Hrista jeste nešto što nas je kroz vekove ne samo oblikovalo i ne samo sačuvalo, nego učinilo je naš narod da bude dostojan imena Hristovog i da na svim poljima onoga što je sa Hristom vezano, vaskrslim Hristom i vaskrsenjem, bude ugled, bude primer među nama, ali i nešto čemu se divi čitav svet. Svaka naša svetinja,
ne samo hram, nego i knjiga napisana, i molitva izrečena, a naročito toliki svetitelji Božiji. Neka ste, braćo i sestre, blagosloveni. Radujem se što sam zajedno sa braćom arhijerejima ovde danas u Nišu ispunjen ljubavlju prema vama i osjećajući vašu ljubav prema svojoj crkvi, prema nama. Molimo se svi zajedno Bogu da vam Bog da mira, radosti, ljubavi, međusobne sloge, pre svega u porodici. Da uvek kad dođe bilo kakva pogrešna, mračna misao, setimo se, setite se Vaskrsnog Hrista. Šta nam je to Gospod sve dao? Sebe i sve što je njegovo. I siguran sam da samo pomisao na to učinit će da budete potpuno slobodni od svake pomisli, reči i dela koji vas sputavaju da svojim bližnjima budete brat, sestra, prijatelj, roditelj, dete, da budete jedni drugima svoji i da u tom zajedničarenju uvek nalazite pokoj, mir, radost i posticaj za borbu sa raznim iskušenjima koje nas nalaze. Jer vera naša podrazumeva i naše slabosti, i padove, i grehe, i promašaje. Ali ona je i snaga koja nas uvek zajedno sa Vaskrsnim Hristom diže i daje nam mogućnost da možemo pevati radosnu pesmu koju na Vaskrs pevamo. Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrću smrt razruši i onima koji su u grobovima život darova. Hristos Vaskrse! Amen.